onkologiju Zavoda za javno zdravlje. Magistar Bojana Burger i Gerard Sugar, oni su tako i u pogledu prerade sirove vode. Ja. Hvala svima koji su došli u Nemačkoj i pokušat ćemo da mladi voda veoma savremeno vrezi u kući. Izgraditi kanalizacijonu mrežu i postaviti zaštitni pojas, dalje povećati efikasnost prečistača, to su ozbiljne zadatke koje zahtevaju vremena i novca. I mislim, ako sad sve zajedno radimo na tu temu, možemo to završiti, mislim, realistično je za godinu, godinu i pol dana. I onda 3 do 5 godina dalje očekivamo da i značajno pozitivno utiče na ekosistem Palić. I Ludaš, i Ludaš.